U Visokoj školi strukovnih studija za vaspitače i poslovne informatičare SIRMIM u Sremskoj Mitrovici danas je održana promocija Tempus opreme u okviru međunarodnog projekta u kome je ova škola prvi put učestvovala. Obezbeđeno je 45.000 evra za nabavku elektronske opreme koja će biti korišćena u nastavi. Između ostalog, nabavljeno je 25 laptop računara i 40 desktop, kao i više LCD televizora, kaže direktorica te škole Slađana Milenković. Sada su nam sve učionice informatički dobro opremljene. 45.000 evra je bila suma koju smo mi utrošili za nabavku elektronske opreme i sva oprema će biti korišćena u nastavi, odnosno u radu sa studentima. Ono što je glavni cilj projekta jeste u stvari harmonizovanje u radu sa nekim visokim školama i fakultetima iz Evrope, a to su bili pedagoški fakulteti iz Baje, iz Mađarske, iz Maribora, iz Slovenije i Manchester Metropolitan University iz Engleske. Mi smo dakle harmonizovali program i evo i glavni cilj projekta je ispunjen i to da se na neki način pohvalimo, odnosno da čestitam svima koji su u tome učestvovali, a to je akreditacija. Dakle, akreditovani su harmonizovani nastavni planovi i programi, odnosno kurikulumi za obrazovanje vaspitača.